Doktorka u penziji Radica Ljubišić odlučila je da penzionerske dane učini zanimljivim. Došla je u američki kutak na kurs kako bi naučila da plete bez ikakvih pomagala, samo s pomoć svojih ruku i prstiju. Nikad nisam imala vremena da nešto uradim u kućanima i sebi, a pročitala sam za ovaj kurs i zainteresovala me ta tehnika prstima, to je neuobičajna stvar. Većina žena to ne zna, pa sam evo došla da nešto naučim. Koliko ja znam, tu se pletu razni gajtani, znači mogu razni kajševi, razne šarpe, šalovi i još mnogo toga čuću već od predavača. Osim Radice, želju da nauče kako da pletu rukama i prstima imaju mnoge zaposlene i nezaposlene nišlike. Sem ove veštine, na kursu moći će da nauče i kako da svoje proizvode plasiraju na tržište i upotpune kućni budžet. Ovo je vrlo interesantna tehnika, to se sve radi prstima i šakama, da kažem. To su tri tehnike, vrlo interesantne, uglavnom su to šalovi. Šalovi mogu da budu kape, mogu da budu one ešarpe, znači sad sve zavisi posle od kreativnosti. Znači tehnika kao tehnika je za šalove, ali sad ko može, može plete prsluk od toga, može, znači bilo šta. Cilj radionica je da ljudi savladaju neke veštine koje mogu u životu da im pomognu, bilo na ličnom planu, bilo na profesionalnom planu. Čuli ste, imamo i penzionere, dakle ljude koji su završili svoj radni vek u tom nekom formalnom smislu. Gospođa koja je bila pre mene i druge koji su iz te, da kažem, grupacije, mogu da svoje vreme osmisle, zabavnije provedu, kreativnije, a mogu ako želi da dopune penziju. S druge strane, oni koji su bez posla mogu da nađu jedan drugačiji način da zarade. Kroz ovaj kurs do sada je prošlo oko 300 polaznica.